Dobro jutro. Ovih dana smo pričali o muško-ženskim odnosima, pa smo onda pričali o toj energiji u prostoru, o ishrani i nekako smo sve to povezivali sa ljubavlju i sa srcem. Ali sada danas zapravo stvarno govorimo o srcu, zapravo o bolestima srca i nekim problemima koji su se dešavali i koji se, da tako kažem, nažalost svakodnevno dešavaju. Sigurna sam da ćemo vas zaintrigirati, da ćete se uključiti i da ćete zvati i da ćete zajedno piti sa nama ovu jutarnju kafu, jer vaš i moj gost ove jutarnje kafe je dr. Petar Vukičević, kardiohirurg VMA, i moram da kažem da je on zaista vrhunski stručnjak koji se školovao u inostranstvu, da kažem u Ženevi i Nemačkoj. Pre svega, Petre, dobro jutro. Školovao ste se kod vrhunskih, je li tako, da tako kažem, doktora? Pa da, može se reći da većina nas kardiohirurga prolazi ta neka usavršavanja u inostranstvu. Ja sam bio privilegovan da budem praktično stipendiran od Švajcarske humanitarne fondacije Srce za sve i da svoj deo, veći deo subspecijalizacije završim u Ženevi, gde sam radio, aktivno radio, na Univerzitetskoj kantonalnoj bolnici. Da, ali sada me interesuje, kako ste se uopšte zainteresovali za ovaj poziv, za ovaj posao? Pa iskreno vam kažem, ja kad sam upisivao medicinu, kad sam bio mali, gledao sam dosta tih nekih emisija koji su... Rekli ste mi da ste jednom videli operaciju na nekoj televiziji, kad ste bili mali, i da je nekako... Onda ste već znali da će to biti to. Pa, to je bio jedan od osnovnih razloga mog upisivanja medicinskog fakulteta. Dopalo mi se to kad sam gledao na televiziji i jednostavno krenuo sam tim putem i neke svoje te snove ostvario. E sada, međutim, svakoga dana treba raditi na tome i verovatno ćemo, što kažu, do penzije učiti i školovati se, jer nikad dosta to. Sad moram da pomenem jedan događaj, jer sam ja bila u pozorištu kada je, nažalost, preminuo naš poznati glumac Manda na premijeri predstave Petra Pana. Prosto, kada se dešavaju takve neke stvari koje se, eto, svakodnevno dešavaju, šta radimo po tom pitanju, kako bi trebalo da reaguje? Je li možemo da pomognemo u tim situacijama ljudima? Pa znate kako, sad nisam upućen kako se sve to dešavalo, ali otprilike ono iz medija što smo imali priliku da čitamo. Ja ću da vam kažem, znači mi smo bili na predstavi, predstava je počela, Manda je izašao, izgovorio nekoliko rečenica i on je kao sveća pao. Sad vi možda, eto, kao doktor, kada vam ja ovako opišem, možda možete da nam kažete, već da pretpostavite šta se to desilo. Pa da, obzirom da je on već, koliko sam čuo od vas, imao već problema sa srcem i da li su mu sastavljeni neki stentovi i tako dalje, vjerovatno da on i toga dana imao neke tegobe i moje mučnine, simptome. To su te takozvane, to su ti atipični simptomi koji mogu da preskažu da je neki... A koji su to simptomi? Pa nekada mogu ti simptomi da ne idu sa klasičnim bolom u grudima, nego mogu da idu jednostavno sa mučninom, povraćanjem, bolom u gornjem delu trbuha, gde takvi simptomi mogu praktično da maskiraju kliničku sliku nekog infarkta. Dešava se, znači, dešava se da ti simptomi ne budu tipični. Znači, da tipični simptomi podrazumevaju bol u grudima, stežući bol u grudima sa širenjem u vilicu, u levu ruku i tako dalje. Međutim, nekada se dešava da ti simptomi budu atipični. A ti atipični simptomi su? Pa kažem, to mogu da budu, znači, bol u gornjem delu trbuha, mi to kažemo epigastra, mučnina, nekada i nagon za povraćanjem, preznojavanjem i tako dalje, gde ljudi misle da je nešto vezano za stomak. Međutim, neretko se desi da se neka GM utvrdi da se zapravo radi o akutnom infarktu. Da, evo, već je interesovanje i već neko hoće da se uključi i sigurno sam postavio pitanje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan.
Da, mi smo pričali, verovatno neko nije sačekao, ali morate malo i da pričekate, da vas uključimo, jer prosto evo pričamo o nekim stvarima i želimo da vam kažemo šta recimo kada se dese ovakve situacije, da li mi možemo da pomognemo? Dok ne dođe hitna pomoć, tako? Jedna stvar je činjenica da u svakom slučaju, znači, naša dužnost i obaveza je da moramo da pomognemo. Da li ćemo uspjeti u tome, to je već neko drugo pitanje. Znači, pre svega odmah poslati hitnu pomoć. Ali dok hitna pomoć ne dođe, možemo da pomognemo? Pa, znate kako, obično se to svodi na neko laičko pomaganje, prskanje hladnom vodom, ne znam ja i tako dalje. Ali u onom momentu kada se neko seti da pipne puls ili da vidi da li čovjek diše, onda kreću i masaže srca i davanje nekog veštačkog disanja u tom momentu, ako se zna da se radi o infarktu, kažem, i srčanom zastoju kao posljedicom infarkta. Kada dođe do toga, ima li spasa? Pa da vam kažem, naravno da ima, u svakom slučaju kada dođe, kada se desi, pogotovo ukoliko naravno ne dođe do srčanog zastoja, čovjek ima infarkt, kola hitne pomoći ili čak i nekada i privatnim vozilima odvezite bolesnika u referentni, najbitnije da se ode u referentni zdravstveni centar, gde vrlo brzo kardiolozi postave dijagnozu i današnja medicina je dosta napredovala, tako da se sada infarkti mogu vrlo kvalitetno rešavati brzom, hitnom ugradnjom stentova. I to je veoma bitno iz prostog razloga što tada srčani mišić ne trpi. Znači, arterija koja se zapuši se praktično, to u narodu kažu, produva, stavi se stent i kroz taj krvni sud koji je bio zapušen ponovo kreće da recirkuliše krv. Samim tim i mišić koji je ostao bez kiseonika, tog momenta dobija kiseonik i na duže staze, znači, praktično neće propasti. Taj deo mišića neće propasti zbog nedostatka krvi i kiseonika. Tako da je to jedan vrlo efikasan metod koji se poslednjih 20 godina kod nas u zemlji vrlo uspešno radi. Znači, u akutnoj fazi infarkta, balon dilatacija, stent, idealna terapija za tu fazu bolesti. Da, ali treba brzo reagovati, je li tako? Naravno, svakako. A šta se onda desi? U principu treba bolesnik da dođe u bolnicu kada se radi o akutnom infarktu miokarda u periodu, na primjer, negde 2 do najkasnije 4-5 sati od momenta pojave bola. Dobro. A šta se onda desilo u slučaju, evo, nažalost, glumca Mande? Pa moja pretpostavka, sad ne mogu da tvrdim jer nisam do kraja uključen, ali verovatno pretpostavka da je došlo do, da su to bili neke atipične tegobe i verovatno je došlo do srčanog zastoja čim i znači reanimacija nije uspela, verovatno, praktično, da, nažalost. Evo, imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ovde je Milijana iz Nemačke. Dobar dan. Htjela sam da vas pozdravim puno i da pozdravim vašeg gosta, našeg doktora. I jedno samo da kažem, da naši doktori su najbolji u Evropi. Samo što nemaju sredstva sa čime ljude da leče. To mogu da kažem. A ovde ima puno, sam doživjela, ja živim u Karlsruju, živjela sam u Heidelbergu, puno naših doktora su spasili ljude. Iako nisu bili doktori, bili su samo pomoćni doktoru. Oni su njihovo znanje rekli, to i to je dijagnoza, spasite čoveka, umreće. Oni nisu htjeli da slušaju i ja sam mojim očima vidjela, ja sam bila bolesna od raka i vidjela sam mojim očima kako čovek umire, mu je puklo slepo crevo. Naši doktori su, ne znam, nešto naj. Imaju, što se kaže, bolju dijagnozu u glavi nego neki kompjuter. Da. Kako je vreme tu? Kako provodite leto? Dolazim, hvala Bogu, dolazim kući u Srbiju, negde 13. augusta. Dobro. Ja sam okolinu Požarevca i tako da imam sestru, imam rodbinu u Beogradu, imam... Celo Srbija je moja. Dobro, hvala vam što ste se javili i pozdravljam vas. Evo, ova gospođa je konstatovala, pa ja ću da kažem isto i da konstatujem da, nažalost, zaista naši vrhunski doktori odlaze u inostranstvo.
Da, to je jedan trend sad veoma, veoma zastupljen, nažalost, pod pritiskom ovih svetske ekonomske krize i standarda. Dobar deo mladih doktora, a boga mi, koliko vidim, i nekih iskusnih specijalista, odlazi put zapadne Evrope, put zemalja Bliskog istoka, Severna Evropa, Norveška, i to je jedan trend koji je sada dosta teško zaustaviti. Da. Neke naše mlađe kolege, anestezijolozi, radiolozi, hirurzi, i to dobri, i anestezijolozi dobri, su već sa zavidnim iskustvom u lečenju bolesnika, znači ljudi su otišli kao specijalisti, su otišli iz zemlje, dali otkaze u svojim kućama, dakle nisu otišli na pola godine ili na godinu dana, nego su jednostavno sa sve porodicama napustili praktično zemlju pod ovim pritiskom, praktično jedna ekonomske svetske krize i tako. Petra, kako se vi pripremate za operaciju? Pa, znate kako, u zavisnosti od koja se operacija radi, da li je koronarni bajpas, da li je zalistak, da li je rekonstrukcija zaliska, da li je operacija aneurizme, da li je operacija kad pacijent dolazi hitno, kad, na primjer, radi pukne aorta, tada nemate puno vremena za pripremu, morate brzo dolaziti u salu. U principu, volim da znam sve o bolesniku, pogledam kompletnu dijagnostiku, pogledam kompletnu dokumentaciju i ono što najbitnije, porazgovaram sa bolesnikom. Napravim neki plan i s tim planom praktično odlazim kući dan pred operaciju. I u toku dana s vremena na vreme pomislim šta bi to trebalo raditi sutradan i tako dalje. I naravno uvek imamo, znate kako, uvek imate plan A, B i C. Da. U slučaju da ne krene nešto kako treba, morate da imate i neke izlazne strategije. Plan B i plan Z se aktiviraju nekada. Uspete da se pripremite. Ja ću samo da kažem da doktor ima troje dece. Dobro, uspem nekada. Naravno, šalim se. Evo imamo nekoga na vezi. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Izvolite. Poštovanje, Milijana iz Beograda. Pozdraviću Milijanu u Nemačkoj. I veliko poštovanje za sve doktore ove naše Srbije. Doktore, ne znam šta bi vas pitala. Ja sam završila svoju penziju u zdravstvu i uvek sam na vašoj strani, odnosno na našoj, kad bi se rodila, ponovo bih radila to isto. Anestezijolozi su izašli iz zasenka, nekada nisu pominjani uopšte da postoje, sada postoje. Divim se našim lekarima, svim, ali nažalost postali smo siromašni da odlazite, a niko ne može da razume vaš trud, trud vaših saradnika, da, to ste potpuno provedeno bravo. Vreme u operacionoj sali i večiti učenik. Medicina napreduje, a vi morate da učite. I nije čudo što nam ljudi odlaze. Možda bi bilo dobro da se mi okrenemo našim ustanovama, da pomognemo što više, jer i medicinske sestre, tehničari su također vaši veliki saradnici, kao što govori doktor sa ginekologije, jer jedna medicinska sestra, ja sam radila sa mnogo ljudi sa strane 4 godine, niko od stranih lekara, tehničara nije bio obrazovaniji od naših zdravstvenih radnika. Znači, ako ja mogu da stavim na respirator pacijenta dok je moj doktor u operacionoj sali, da napravim trijažu, da uradim sve, znači da ne postoji niko kao naši zdravstveni radnici, ali nažalost siromašni smo i treba više davati na zdravstvo, na nagrade, na usavršavanja, na sve. A postavit ću vam pitanje,
Samo ako možete da kažete što se tiče dece, kakva je preventiva, vi to možete reći, kad kaže fiziološki šum. Kako se prati, ja mislim da se to dosta zanemaruje, deca se bave i sportom i naporom, ne možete ih vezati, a preventiva mora da bude bolja. Svugde i da se sasluša pacijent. I još jedna. Uvedeni na elektronika, ali svak nosi iz detinjstva, iz mladih dana, možda šećernu bolest, možda bilo šta. Najbolje su bile one zelene knjižice gde vam je sve pisalo. Možete imati elektroniku, ali treba imati i papir, jer zaboravlja i pacijent, zaboravlja i karton, ne postoji ni ništa. Vi ne možete reagovati na pravi način, jer svaki oboleli je osoba za sebe. Ne znam kako bi vam rekla, veoma sam uzbuđena, jer sam nesrećna zbog našeg zdravstva i odliva pameti iz ove Srbije. Hvala vam što ste se javili. Evo, gospođa je zapravo postavila ono pitanje što sam i ja htjela da vas pitam. Šta je ono, da tako kažem, na što treba da obratimo pažnju, znači preventiva, i da kažemo o tome šta može da izazove da dođe do bolesti srca? Da li je tu možda genetika presudna ili tu imaš još nekih stvari? Da, gospođa je pitala vezano za preventivu i pitala je vezano za djecu za fiziološki šum. Ona je to nazvala fiziološki šum. To definitivno, fiziološki šum se u kardiologiji i u kardiohirurgiji vezuju uglavnom za neko praktično urođeno stanje. Najčešće se to odnosi na neke sitne, male, urođene srčane mane tipa malog prolapsa, mitralnog zaliska, popuštanja, koju u principu samo treba pratiti. Znači, jedina preventiva toga, znači, redovno praćenje kod, pre svega, pedijatrijskog kardiologa i fiziološki šum se najčešće... To je nešto nasledno? Najčešće ne. To je jednostavno, što kažu, ne nasleđuje se genetskim putem. Jednostavno, dete se rodi sa, na primjer, dužim tim tetivnim nitima koji drže zalistak, koje u principu za života najčešće u 90% slučajeva ne zahtevaju nikakvu intervenciju, ali jedno praćenje, dakle, mora da postoji. Redovan odlazak kod kardiologa, ultrazvučni pregledi srca i da se prati kako je stanje tog prolapsa. Da li to dete može da se bavi sportom? Naravno da može, ali treba imati kontrolu, pogotovo u današnje vremena treba imati kontrolu, redovne kontrole kardiologa, i prve tegobe koje oseti, neke da se osjeća ili preskakanje srca i tako dalje, tog momenta verovatno treba i prestati sa nekim ozbiljnim bavljenjem sportom. Evo, imamo još nekoga ko želi da se uključi. Dobar dan! Dobar dan i poštovanje, pozdravljam vas, nadam se da neće odmora. Drago mi je što je gost, gospodin koji je kardiolog, ja nisam od početka se uključila. Sada je 6 godina kako sam u Zemunskoj bolnici, kao Zemunka, jel, Verna, ugradila 2 tsunami stenda. Ja sam asmatičar i juče sam doživjela vrlo neprijatnu situaciju što se tiče poziva hitne pomoći. Ja sam ispričala i terapiju i nenormalnu aritmiju i visok pritisak 175 koji je nedozvoljiv u stritace kad imate stendove. Doktorka na liniji 2 metra i puta po pola sata zavlačila da merim pritisak, da bi treći put mi rekla: pa nisam čula stendove, pa ne možete čuvati kad pričate o godišnjim odmorima. Vola bi da ovo sluša i doktorka Macura. Jer ja sam i kroz svoj posao dok sam letala godišnje polagala ispite šta je infarkt, šta je ovo, probadala igru kroz jezik putniku kumiru na sletanju, imala porođaj u avionu jedini,
ne mogu da shvatim, ako imate 67 godina i ozbiljno predstavite svoj zdravstveni problem, sve ispričate, da sad ti pogubim. A infarkt nije vezan sa bolom u grudima, moja mučnina može od dijafragme da udari na srce. Na kraju je došla ekipa iz bloka 44 hitne pomoći, sjajan tehničar i lekar, prevezena sam u Zemunsku, gde sam provela 4 sata. Gužva je bila nenormalno, ali su mi obavili kompletno sve. Sad su to novi EKG aparati, pa za kiseonik, pa krvna slika. Naravno, dobila sam infuziju, otpuštana sam, ja idem redovno na kontrole, sad imam i ultrazvuk. Znači, vrlo dobro znam simptome, kakvi su koja gušenja. Ali da hitna pomoć sat i po ne dozvoljava pacijentu, koji sve njima objasni da ja gubim vreme, šta da sam ga izgubila? Ja vam se zahvaljujem, meni je jako žao. Odlaze lekari, sramota je koliki vam je stimulans za vašu angažovanost, baš što se tiče moje zemunske bolnice i resavske, ja tu stojim iza. Terenska služba doma zdravlja Šilerove za gušenja smatično u roku od 7 minuta su do mene. I ja ću do doktorke Macure doći, pa će se gospođa prozvati. Ne meri se pritisak po takvom aritmijom i tako visokim pritiskom kada su u pitanju sendovi. Volala bi vaše mišljenje, žao mi je što odlazite, pa možda i treba kada radite. Ne, doktor ne odlazi. Doktor Petar Vukićević je tu, ne odlazi. Samo se uključila jedna gospođa koja je rekla da je žao što naši vrhunski doktori odlaze. Sva sreća, naš vrhunski doktor Petar Vukićević je ovde i radi na VMA. Pa hoćete da odgovorite odmah ovoj gospođi? Prvo, sve pohvale za kolege iz Zemunske bolnice. Inače, kardiološka služba i klinika za kardiologiju Zemunske bolnice radi jako dobar i veliki posao. I sve čestitke. I poslednjih jedno deseta godina predstavljaju jednu vrlo onako respektabilnu i ozbiljnu ustanovu, baš što se tiče kardiologije. Naravno i ranijih godina. Gospođa imala astmu, nije rekla šta se konkretno desilo osim visokog pritiska. U svakom slučaju, oni su to kupirali lekovima i posle 4 sata gospođa je otišla kući. Šta raditi? Pitanje je bilo i šta raditi ukoliko ne dođu kola hitne pomoći. Nažalost, u takvim situacijama bolesnici su prinuđeni da sa svojim familijama, porodicama se snalaze. Idu sobstvenim vozilom, nekada ni hitna pomoć ne može sve da postigne i nažalost to je tako. Evo imamo još nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, samo malo glasnije, molim vas. Zovem iz Novog Sada. Izvolite. Hteo bih nešto da pitam doktora. A, na primjer, što fudbaleri umiru na terenu, što mladi ljudi umiru. Imam druga, bio je profesionalni fudbaler, žena mu je doktorka. Nikakve znake, čovjek nije pušio, nije pio, ništa nije. Otac mu je umro sa 40 i nešto godina, samo je pao. On je isto samo pao. Da li je to genetika u pitanju? Da li može to... on je išao, na primjer, srce mu je bilo zdravo, nikakvi simptoma nije imao. Samo je jednostavno pao. Da. Imate još neko pitanje za doktora? I samo još jedno bih hteo da kažem. Koliko... Sad slušam televizor, pa čujem glas na kasni. Čujete pa... sebe. Utišajte televizor. Da. Hteo bih samo jedno da kažem. Ne bi doktori odlazili
da su kvalitetno plaćeni. Ljudi, morate platiti mozak. Da. Hvala vam, to smo konstatovali, da, i to jeste jedan od problema. Evo, da, odlično pitanje je ovaj gledalac postavio, znači treba da postoji svakako preventiva, govorili smo o tim nekim simptomima, uobičajenim i neuobičajenim, a šta stvarno u ovim situacijama kada nema nikakvih simptoma, kada potpuno, da tako kažem, iznenada čovek padne i... Dobro primetio, vaš slušalac i gledalac je dobro primetio jednu stvar, a to je da je bio na pregledima srca, njegov prijatelj, i da je sve bilo u redu. Radi se o tome da su nekada bolesti srca i krvnih sudova, pre svega krvnih sudova srca, i malih i velikih, često vrlo podmukle bolesti. Izuzetno podmukle. Jer vi nemate nikakve tegobe, praktično ništa se ne dešava, bili ste kod lekara, napravili ste rutinski kontrolni pregled, napravili ste EKG, ultrazvuk i sve to bilo u redu. Međutim, dešava se nekada da ta skrivena bolest krvnih sudova srca može dovede do toga do nastanka jednostavno infarkta i takozvane iznenadne srčane smrti. Zbog toga često kažemo da ta angina pektoris, jer se ta ishemijska bolest srca pojavljuje praktično u četiri oblika. Jedan od tih oblika je angina pektoris, na primjer drugi oblik je infarkt miokarda. Dešava se da jednostavno bolesnici nemaju predstavu o tome. Da imaju, jednostavno samo dođe do praktično zapušenja krvnog suda, bitno krvnog suda u srcu, i da jednostavno ljudi dožive srčani zastoj, bilo to da se desi na ulici, bilo kod kuće, u ranim jutarnjim satima, nebitno. Često se to dešava da je to da su bolesti krvnih sudova srca praktično uzrokovane i genetskim nasleđem. Da, u ovom slučaju bi rekli da... Naravno, ima faktora rizika još, ali sadašnje studije pokazuju praktično da su, da je najbitnija stavka kod ishemijske bolesti srca, odnosno kod angine pektoris i nastanaka infarkta, praktično pre svega genetika, pa na drugom mestu je stres, manifestan ili ne manifestan, znači jednostavno možda neki prikriveni stres i pušenje, pa tek onda idu, znači, gojaznost, holesterol, visok pritisak i naravno treba pomenuti dijabetes. Ali recimo stvarno šta u ovim slučajima kad, evo, gospodin je išao i na kontrole, pa eto ništa nisu videli i... Razumete, desilo se, nažalost, najgore. Znate kako, skoro, relativno skoro su u farmaceutske kuće u Velikoj Britaniji radile studije koje su praktično u završnoj fazi te studije, gde će moći da se proceni na osnovu analiza krvi, da se proceni moment kada može doći do infarkta. Te studije na osnovu analiza krvi. Sad da ne ulazimo duboko baš u struku. Na osnovu analiza krvi može da se, na primjer, proceni, i te studije su pri kraju u Velikoj Britaniji, u Engleskoj, i farmaceutske kuće praktično razrađuju model kako će to laboratorijski moći da se radi i da ti kitovi praktično budu u rutinskoj upotrebi. Praktično vi možete, na primjer, danas da date krv i da analize krvi te budu u redu i onda će vam lekari reći. To se kod nas još ne radi, je tako? Ne, ne radi se, još u svetu se ne radi, ali su te studije pri kraju i vrlo brzo će se to... To u stvari bi bio i najbolji način, je tako? Pa jedan, pazite, to je jedan najsavremeniji način koji još nije zastupljen za te prikrivene stvari, ali kod prikrivenih stvari, te prikrivene simptome nekada možemo isprovocirati praktično da se bolesnik uputi na test opterećenja, pa pod opterećenjem da se gleda, da se prati EKG, i onda lekari mogu da vide da li možda ima nešto prikriveno ili nema. Evo, još neko želi da se uključi i sigurno sam postavi pitanje vašem i našem gostu. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozdravljam gosta i Drinu, a želim da postavim jedno pitanje doktoru. Zapravo dva. Po podacima Londonskog referentnog instituta, nekog
Srbija dođe na poslednje mesto po, po primjeni inovativnih lekova, naročito za lečenje karcinoma. Poslednje ili pretposlednje mesto, tako. Znači, mi ne praktikujemo ono što se dešava u svetu, mi ne primenjujemo nove lekove već decenijama i ne znam zašto, ne znam jesmo li baš toliko beda i sirotinja da je to tako. I drugo pitanje, imao sam skoro iščešenje skočnog globa i bio sam na dežurna je bila VMA. Tamo je u toj referentnoj ustanovi zdravstvenoj i takav je haos bio od od pacijenata, oni ljudi, ja se divim onim ljudima koliko oni imaju strpljenja i kako su oni primali te, koja gužva tamo, koje, onda kad sam dospeo pitao sam da li dolaze oni što hodaju po crvenom tepihu, da li dođu nekada, znaju li oni gde je, gde se leče bolesnici Srbije, znaju li oni gde je Srbija, znaju li gde je Srbija. Eto, to je moje pitanje. Da. Hvala vam, hvala vam. Da, evo, što se tiče inovativnog lečenja, vi možete da nam kažete nešto što se tiče kardiologije, to je, mislim, baš... Da, kardiologije i kardiohirurgije. Da. Pa ne bih mogao da se složim da se ne koriste najsavremeniji lekovi. Koriste se, ali moramo da priznamo i sa određenim nekim, da kažemo, zakašnjenjem u odnosu na svet. Znači, pre ili kasnije lekovi ili hiruške procedure, operativni zahvati počnu da se koriste i koriste se, ali sa određenim malim zakašnjenjem u odnosu na velike svetske centre koji su uglavnom nalaze, znači, u Americi, Velikoj Britaniji i tako dalje. Ono što jeste, što on je primetio vezano za bolesti pluća, da je, da je Britanski institut radio te analize i da smo mi na poslednjem ili pretposlednjem mjestu. Ono što ja mogu da kažem za bolesti srca jeste da smo mi praktično druga zemlja po učestalosti kardiovaskularnih bolesti i umiranja od kardiovaskularnih bolesti praktično u Evropi. A zbog čega? Koji su razlozi? Pa pre svega osnovna stvar je neadekvatna prevencija. Da. Možemo reći jedan nemar samih nas. Nas, jednostavno smo takvi. I sa druge strane... Juče smo pričali o ishrani. Jeste, da. Ishrana je nešto što, od čega očigledno mi ne možemo da pobegnemo. Prema podacima Ministarstva zdravlja Republike Srbije, stopa mortaliteta u zemljama Evrope je 410 umrlih bolesnika na 100.000 stanovnika. U Srbiji je stopa mortaliteta 504 na 100.000 bolesnika. E sad, od tog broja 60% bolesnika u Srbiji je umiru, znači, od srca i krvnih sudova. A od tog broja nekih 25%, praktično jedna četvrtina, umire od ishemijske bolesti srca, odnosno od infarkta. Znači, praktično spadamo u red zemalja sa očigledno lošom prevencijom. Ide se ka tome da to bude bolje, ali nedovoljno očigledno da imamo jako, jako veliku stopu umiranja od bolesti. Da. Još neko želi da se uključi i postavi pitanje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ovde Novi Sad. Pozdravljam vas kao voditelja i gospodina doktora. Hvala. Doktore, ja ću vam reći da u Bečeju je 2-3 pacijenta umrla samo zato što hitna pomoć nije izašla tu noć, pa drugu noć nekom drugom čoveku, a posle izvesnog vremena jedan mladić sutradan je umro isto tako, nisu izašli napolje. Kao, ko to zna kakvi su razlozi, ali razloga za hitnu pomoć ne mogu da postoje, jer oni zato postoje i zato primaju platu. Da, gospodin Petar je kardiolog, znači, kardiohirurg, znači, molim vas da se o tome pričamo. Što se tiče hitne pomoći, nažalost, tu Petar, mislim, ne može, je li tako nešto, da, baš da odgovori i da pomogne. Je li imate neko konkretno pitanje za Petra? Dobro, ja sam to čuje. Dobro. Ja sam sada on to čuje, a drugo, nije njegov resor. Dobro. Na očnom odjelenju u Novom Sadu
Doktori su toliko bahati da pobegnu od pacijenta neobjašnjivi, da mu ne objasni zašto si ti zakasnila pola sata ili sat, a trebala si doći na vreme. Da li je taj bolesnik bolestan? Da li je jedva se popeo na treći sprat stepeništom bez lifta? Jednostavno te otera sa svim analizama koje obavi privatno, ništa ne mari, njoj sve sve jedno, baš nju briga, a ja zato sam se javio da vi mene čujete i tako. I da, da svi čujemo, vam, naravno. Da, zahvalim ipak na svemu i veliki pozdrav i vama i doktoru. Hvala vam, hvala vam, pozdrav za Novi Sad. Pa jeste, to su neki zaista od problema. Sad, prethodni gospodin je rekao da je bila strašna gužva na VMA, vi ste onda prokomentarisali, pitali da li je bila sreda. Da, zato što je sreda dan kada je VMA dežurna za celu Srbiju, Republiku Srpsku, praktično i neki bolesnici dolaze iz Crne Gore i tada je stvarno zaista velika gužva. Znači, dolaze bolesnici bukvalno iz cele zemlje. Praktično tog dana menjamo urgentni centar kliničkog centra. Jeste, ali zaista ima ovakvih ružnih situacija što je rekla ova gospođa, da prosto što se tiče tog odnosa doktora prema pacijentima. Pa dobro, ja verujem da su to sporadični, mislim, izuzetno retki sporadični slučajevi. Mislim, to ne treba to pripisivati svim lekarima. Ne, pa naravno da ne. To jednom kad krene tako priča da se to desilo tu, onda se to praktično svede na celu lekarsku profesiju, što u principu nije korektno prema ljudima koji savjesno obavljaju svoj posao. Naravno, još neko želji da nam se priključi i sigurno sam postavio pitanje gostu. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, naravno. Izvolite. Dejan iz Ugova, deki iz Ugova. Dobro. Htio sam da kažem da je tragedija da imamo 25.000 po nekim manjim informacijama hirurga u inostranstvu. I htio bih da postavim dva pitanja vašim cenjenom gostu. Izvolite. Da li kod nas dijabetičara, na primjer, seksualna aktivnost može da utiče preventivno na rad aritmije i pulsa i da li je dužnost lekara da skreće pažnju pacijentima na alternativne metode, na prevarante poput bioeliksira, mislim, sad da budem jasno, to nije reklama, na svojoj koži sam osetio pošto sam imao problema, pošto erekcionalno disfunkcionalan sam, pa zbog toga pitam, a inače gospodin Veličković iz bioeliksira mnogo puta kožu mi je odrao sa leđa zbog sličnih problema. Dobro. Ništa, ja bih zahvalan. Možete da ponovite prvo pitanje, da li seksualna aktivnost može da utiče preventivno kod nas koji smo erekcionalno disfunkcionalni na prevenciju aritmije i ubrzanog rada srca? On je dijabetičar. Hvala vam. Moram priznati da nisam razumio ovo prvo... Gospodin je dijabetičar i da li... Da li može preventivno da utiče... Pa da li je očigledno ta bolest, mislim, prilikom seksa, je li može da utiče da dolazi do nekih problema što se tiče srca? A sad ja ne znam da li gledalac koristi neke tablete protiv tih restinih... Da, pa rekao da koristi, evo vidite, neke alternativne načine lečenja i tako, pošto ima problema da nekih... Svakako, pitanje je sad koji su to načini lečenja, da li koristi neke preparate poput Viagre, Cialis i tako dalje, mislim, to su... Da, pa to koristi, zato i pita, da. Znate kako, ne... Moramo da budemo ozbiljni. Da li to može da ugrozi rad srca? To su lekovi, prvo, to su lekovi koji su jako ozbiljni lekovi. To su lekovi koji su inače u studijama izmišljeni kad je napravljena Viagra i Cialis, sildenafil, taj lek je napravljen zbog bolesti srca, zbog takozvane plućne hipertenzije.
nisu, ti lekovi nisu bezopasni i ne treba ih uzimati tek tako, ja to moram da kažem. Znači to mogu je, da budu ovaj, opasni itekako, što se tiče itekako. Da, utjecaja da, na... Ali često ljudi ne razmišljaju jednostavno o tome. Da. Drugo pitanje je bilo... Da, pa mislim uglavnom vezano za to, ali opšte što mislite, postoji ti neki, pomenuli su sad te alternativne načine lečenja, pa onda se meni nekako nameće to pitanje, da li vi nekako preporučujete to neko alternativni način lečenja što se tiče srca i da li tu postoji takav, takva mogućnost? Pa ako se zdrava ishrana podvodi pod alternativni način lečenja, da, onda da. Da, ali ako je genetika loša, da li to može da pomogne? U principu, da vam kažem... Mislim, ja vas pitam zato što imate neke ljude koji zdravo žive, i sportisti su zdravo hrane, kažem, ne puše, a opet, jeste, razumete, nažalost. Jedno, ukoliko je zdrava ishrana i, i zdrav način života alternativna medicina, onda se s time slažem. Ali u principu, to treba da vode ne alternativni doktori, nego treba da leče doktori koji su školovani za to. Imamo još nekoga ko želi da se uključi. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite. Ja sam Dušica Pilić. Odakle zovete? Zovem iz Beograda. Izvolite, slušamo vas. Veliki pozdrav za doktora, za vas. Meni je jako žao što sa vaše desne strane ne sedi ministar zdravlja. I molim televiziju naša da ga ubrzo pozove. Bolesna sam i ne mogu danas da idem kod premijera, a verujte da sam zdrava, bila bi jutros prva da mu to kažem. Našeg ministra zdravlja nigde nema. Nema ga. Zašto li je primao platu, da li je primao ili šta sve ostalo? Što se VMA tiče i lekara tamo, svaka čast. Ja sam pre 4 godine imala jedan veliki perikardni izliv. Bila sam ovdje. Kod njih to funkcioniše sve kao sad. Hvala do neba. Hvala vam, hvala vam. Molim televiziju naša da malo ove pozove ministra da njemu kažemo. Bila sam na neurohirurgiji. Tamo ljudi rade kao u rudniku. Toliko su ljudi bolesni. Sestara malo, lekara malo. Da. Dobro, u svakom slučaju hvala vam na predlogu, zvaćemo ga, eto, dobra ideja. Sad, što se tiče tog napredovanja u vašem poslu, ajde, ja ću sad da zamolim režiju da malo pustimo da vidimo neku operaciju. Vi ćete onda da nam kažete o čemu je reč, je tako, da to malo, evo, ovaj, prokomentarišemo. Ja sam razmišljala da li da to pustimo, znate, mislim, različite su reakcije ljudi, pogotovo ovako u 15 do 11, ali treba i da vide u stvari kako to izgleda. Mnogi od nas nisu videli, nikad nisu bili i neće biti. O čemu je ovdje reč? Kako je ovdje bio problem? To je operacija, to je rekonstrukcija mitralnog zaliska. Dobro. Dakle, zalista koji je bio, to je jedna stečena srčana mana. Dobro. Zalistak je bio praktično propao i taj zalistak možete praktično možete zameniti novim veštačkim zaliskom. Dobro. A možete ga i rekonstruisati. Kako stečeno? Čime stečeno? Pa stečena bolest, nije nasledna, dobro, nego je stečena bolest tokom života zbog degenerativnih promjena koje nastaju tokom života. Aha, da. Dobro. Tako da ovdje vidimo jednu rekonstrukciju, jednu uspješnu rekonstrukciju mitralnog zaliska postavljanjem tih praktično novih tetivnih niti koje drže listiće zaliska. Evo sad praktično vidimo ovdje... Ovo ste vi. Da, premjeravanje, merenje broja jednog prstena koji se treba staviti na staviti na anulus tog zaliska. Dobro. I danas se smatra u savremenoj kardiohirurgiji da je bolesniku bolje rekonstruisati zalistak nego zameniti. Što ne znači, naravno, da za stavljanje veštačkog ili biološkog zaliska da je loše. Dobre. Naprotiv, ali smatra se da kada rekonstruišete zalista kod znači nativnog domaćeg tkiva,
bolesnici ne moraju da piju tu takozvanu doživotnu antikoagulantnu terapiju i jednostavno imaju bolji kvalitet života. To je nešto ono što smo tokom školovanja učili, pogotovo se to odnosi na zapadne zemlje, gde oni uvek gledaju kako će bolesnik, kakav će kvalitet života imati nakon same operacije. I kakav kvalitet života takvi bolesnici imaju? U principu, ako se, da vam kažem, u ovom poslu, ukoliko se ne radi kako treba, statistika je neumoljiva. Tako isto, ako radite po svim uzusima dobre lekarske prakse i u ovom slučaju kardiohiruške prakse i ukoliko se držite i protokola za lečenje i tako dalje, i uspeh je zaista dobar. Tako da, ukoliko je hiruški određeno sve korektno kako treba, pedantno i precizno, i rezultati su dobri i ti bolesnici, u zavisnosti od bolesti, tip operacije koji je bio, mogu da imaju jako kvalitetan život kasnije nakon operacije. I da tako kažem, normalan život. Normalan život, da, jednostavno. Da. Ali, kažite mi, svaka vaša operacija se snima. Pretpostavljam da posle operacije i gledate snimak. Pa da, u principu uvek gledam šta mogu da zamerim sebi. Preispitujem da li je moglo možda još nešto bolje uraditi, tako dalje, tako da je to potpuno sasvim normalno. Dobro, na taj način zapravo i napredujete. Praktično, naravno, to je praktično svakodnevna edukacija, ispravljanje grešaka, gledanje sitnih, naravno, grešaka. Ne pričamo ozbiljno. Da li to možda moglo bolje, konsultuješ se sa nekim kolegama iz inostranstva, pošalješ pismo, mail, oni ti pošalju. A znači sarađujete sa njima u tom smislu? A, dobro. Evo imamo još nekoga ko želi da se uključi. Sigurno sam postavi pitanje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Predstavite se, dakle zovete zapravo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Htela bi da... Dobar dan, me čujete? Čujemo vas. Evo, slušamo vas. Htela bi da pitam doktora. Ja imam anginu pectoris. Imam 65 godina, a upisana sam za EKG pre 3 godine i još nisam došla na red u opštini Žitište. Dolazi jednom mesečno kardiolog. Odakle se javljate? Gospođo, odakle se javljate? Od Zrenjanina. Dobro. A me čujete? Čujemo, izvolite, nastavite. A lekove za srce imam učešća, ja imam penziju 12.100 dinara. Tako da ja ne mogu svaki puta da kupim lek. A kaže vam, čekam 3 godine na EKG. I sve što treba, mora da se zakaže, da se ide, da se zakaže, a nemamo autobus, nemamo ništa, moramo da plaćamo taksi i da se zakaziva u Zrenjaninu ili u Žitištu. Mi nemamo čak ni zubara, ni... To je opština Žitište. Da. Hvala vam što ste se javili. Da, eto to po Srbiji, da tako kažem, ta manja mesta i to su neki od problema, a ljudi... Pazite, to su sistemski problemi na nivou države koji ne persistiraju od juče, nego ti problemi generalno organizacije u zdravstvu unazad 20 i više i 30 godina traju. Tako da, to je jednostavno u zemlji Srbije ništa novo nije. Kažite mi, koliko je recimo konkretno, što smo gledali malo pre insert, koliko otprilike recimo traju takve operacije? Pa zavisi u principu od 2,5-3 sata ako radite koronarni bypass, ukoliko radite rekonstrukciju zaliska, nekad to može da potraje i na 4 sata, 5 sati, rekonstrukciju aorte, aortnog korena, 4-5 sati. To su neke, ima operacije naravno koje mogu da potraju i po 6-7, 8 sati. Da, a koliko recimo imate, možete da imate dnevna operacija ako nema onih hitnih slučajeva? To zavisi od organizacije službe, nekada dve, nekada tri, nekada jednu, nekada tog dana ne operišete, zavisi sve kakve dogovore. Imamo još nekoga ko želi da se uključi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Zovem iz Zrenjanina. Izvolite, slušamo vas.
molim vas, skoro hteo sam da se obratim doktoru u vezi mog nalaza. Počeli su da mi se javljaju tegobe u vidu angine pectoris. I bio sam u Beogradu na ispitivanju, imam nalaz od spekt miokarda, spekt miokardije test. Jasno. I sad nije mi jasna dijagnoza. Piše na sintegramima rađenim u opterećenju prikazuju se zone hiperperfuzije u apikalnom segmentu septuma i u delu apikalnog segmenta anteriornog zida u apektu, u apeksu i celom donjem zidu. Na sintogramima u miru zona hiperfuzije se popunjava. Jer hiperperfuzija ili hipoperfuzija? Jeste čuli? Ponovite tako. Da li je hiperperfuzija ili hipoperfuzija? Hipoperfuzije. Hipo, to je tako. Dobro. Ćemo da čujemo vas. Može. Uh-huh. Evo sad će Petar da vam odgovori. Očigledno, verovatno su vam prethodno radili i EKG i ultrazvučni nalazi, verovatno da su vam radili i koronografiju, to verovatno niste rekli. Aspekt miokarda je jedna dopunska dijagnostička metoda koju radi specijalisti nuklearne medicine, gde se praktično ubacuju male mikrodoze takozvanih radiofarmaka i onda se polja u srcu popunjavaju, znači tim radiofarmakom, i može da se snimi koji su delovi srčanog mišića viabilni, odnosno koji su živi, a koji su zbog neke ishemijske bolesti srca slabo funkcionalni ili jednostavno praktično delovi mišića koji su potpuno akinetični, odnosno potpuno mrtvi. Uh-huh. I verovatno da kolega koji je radio to ispitivanje nije slučajno poslao bolesnika na spekt miokarda i mi praktično na osnovu toga vidimo koji su delovi miokarda viabilni, znači koji su živi delovi, i da li ima smisla raditi operaciju i stavljati bypass u zonu irigacije te arterije koja ishranjuje taj deo srca koji je ispitivan. Ja. Koji su to simptomi neki angine pectoris? Pa ono, klasični simptomi angine pectoris jesu jedan stežući bol u grudima, sa jednostavnim širenjem u ruku, glavnom da, levu ruku, rekli, da. Sa širenjem u vilicu, mm-hmm. nekada sa širenjem u epigastri, znači u gornji deo trbuha. To su onako najklasičniji, tipični simptomi. Da, dobro, ali da se nekako ljudi, da tako kažem, ne prepadnu, može da bude i nekih, recimo, problema sa želucem, pa da, naravno, da bude sličnih simptoma. Naravno, ali u svakom slučaju bolje da se to proveri. Jer bol u grudima može da nastane iz 20-30 različitih razloga. Jedan od razloga je angina pectoris, odnosno bolest krvnih sudova srca. 5 do 11 je, idemo da čujemo najnovije vesti i vraćamo se u studio i ne brinite, dr. Petar će još ostati tu za vas. Moći ćete da se javite i da mu postavite svakako još neka pitanja. Mi pijemo jutarnju kafu do tada i čekamo vas.